Dragi jarčevi, dobrodošli u ovu nedeljom. Brzom i opštem otvaranju za znak jarca, ono što vidim vama, to je ovako, promene nekog vašeg plana usled toga što će neko drugi ili nešto drugo da se, da kažem, uplete u priču. E sad, ovo može biti situacija gde osoba, recimo, želi da ode na neko putovanje, pa sad još neko hoće da ide sa vama, ili isplanirali ste plan aktivnosti za ovu nedelju, pa se sada nečije potrebe ono pojave, neko vam, eto, poremeti planove, što se kaže. Sad ne vidim ovo da je nikakav loš uticaj, ali može jednostavno da kaže malo izazove vašu sposobnost da se prilagođavate onom. Znači, morat ćete malo vaše planove da promenite, tako da budete spremni i na to. Takođe, ukoliko je nešto negde zapelo, sada pronalazite neku vrstu alternativnog rešenja koja je jako dobro za vas. Ove nedelje ćete generalno biti dosta baš posvećeni ovako potrebama i zahtevima vaše okoline, da tako kažem. Znači, i sada ovi dani donose situaciju, kažem, promene planova, iskrsava nešto, bilo da je zahtev na poslu, recimo, ode kolega na bolovanje, pa vi sad morate da uskočite, a planirali ste vi da uzmete neke slobodan dan ili tako nešto tog tipa. Znači, prilagođavanje promenama usled, kažem, tih nekih okolnosti koje ne zavise od vas je aktualno ovih dana. Znači, prosto ne vredi ovde ništa planirati, kako bih rekla. Jednostavno, najbolje što možete da uradite, to je da pratite eto tog dešavanja i time ćete nekako biti onako manje više i zadovoljni negde na kraju priče. Ovi dani bukvalno vama donose onako situacija, vi nekako posmatrate stvari. Vrlo je bitno da budete ovako baš, a sad kažemo, obazrivi, u smislu, pa da kažem, jeste i obazrivost neka je potrebna. Znači, obratite pažnju u, recimo, saobraćaju, izbegavajte neke velike, da kako kažem, gužve, neka velika dramatična dešavanja, izbegavajte stres koliko je god moguće sa vaše strane. Takođe, sada i svaka vrsta informacija, i sretnih, i problematičnih, izazovnih, znači bilo koja vrsta informacija da sada dođe do vas. Znači, neko može da dođe onako usplahiren pa vam nešto kaže, pa vi možete da budete poneseni tom nekom energijom, ali malo predahnite, da ne dozvolite da vam previše, da kažem, neke informacije utiču na vašu energetsku, psihološku, duhovnu, emocionalnu dobrobit. Znači, koja god vest sada bila stigla do vas, znači, napravite pauzu, napravite otklon neki. Jer tu ima nekih i nejasnoća. Znači, ne mora da bude sve onako kako izgleda u prvi mah i kako vam neko možda sada predstavi i tako dalje. Znači, ovdje je vrlo bitno da vi budete mudri i promućurni, što se kaže. Takođe, sada je bitno da se pre donošenja nekih bitnih odluka, recimo, posavetujete sa nekom osobom. Generalno, savjetovanje bilo koje vrste je ovih dana nekako poželjno. Znači, pre donošenja tih nekih odluka, ili ukoliko postoji nešto što vi ne znate, postoji neko ko zna, ko vam može pomoći da bolje procenite neke situacije, neke okolnosti. Ovako. Još neke porukice za vas. Mislim, pogotovo ako se bavite, recimo, nekom medicinom ili imate posla sa, recimo, nekim osobama iz medicine ili tako dalje. Takođe, ukoliko dobijete, ako ste, recimo, odete na neki pregled sada pa dobijete neke informacije, neke rezultate ovo ono, možda nije loše da potražite i još jedno mišljenje, na primjer. Ne kažem da će informacija da bude pogrešna, ali možda prvi mah možete dobiti tu neku vest pa pomisliti da je to nešto možda ozbiljnije nego što u stvari jeste. U svakom slučaju, ja bih ovdje potražila još jedno mišljenje. Ili ponovila neki pregled, neku analizu i nešto tog tipa. Ovako, još neke porukice koje vidim za vas. Ovih dana je upravo
Upravo ta potreba da se bude stabilan, staložen, da se prati neki poslovni plan, ali i da se prilagođava nekim novonastalim okolnostima. Odmarajte se dovoljno. Ta neka halabuka vam neće prijati. Znači, sačuvajte svoj mir, stabilnost i tako dalje. Koju god vest da sada dobijete, znači, neće to biti ništa toliko loše, dramatično, koliko može da izgleda u prvi mah. Imajte poverenja u sam život, sretne okolnosti, svoju sudbinu i verujte da će sve biti u redu, pošto vidim i da hoće, da će se situacija na kraju nekako srediti, da će se pronaći neki plan, neko rešenje koje će biti jako dobro za sve. Sad ovo može da se odnosi i na polje posla, na primjer. Znači, ukoliko dobijete bilo koju vest na polju posla, verujte da ćete se vi snaći jako dobro, da imate znanje, sposobnosti, da ćete okrenuti točak svoje sudbine na bolje. Neki sad jarčevi mogu u ovom periodu da odluče da promene svoj posao zato što vam ovaj koji radite možda ne donosi dovoljno novca ili je suviše stresan ili postoji nešto što vam ne odgovara. Pa ćete vi sad okrenuti, dakle, novi list, potražit ćete neki novi posao i verujte da ćete ga naći. Znači, ukoliko želite da promenite posao, pronaći ćete novi, vrlo brzo, možda ne baš ovih dana, ali ubrzo da. I to će biti neka vaša odluka. A čak ukoliko se desi nešto nepredviđeno na samom poslu, znači možda dobijete otkaz iz razloga što, ne znam, poslodavac reši da smanji, da unese neku promenu, pa utiče na vas, prilagodit ćete se, pronaći ćete nešto bolje ili će informacija da bude netačna pa je vaš posao u suštini siguran, a zabrinuti ste bez razloga. Zato kažem, nemojte ove nedelje reagovati previše burno, previše sve primati k srcu, zato što nema razloga za to. Jer vidim da vama predstoji sreća, uspeh i sprovođenje svojih planova, želja u delo i ta neka čvrstina i stabilnost koju vi želite i taj neki napredak i uspeh koji vi želite možete da ostvarite i vi ćete ga ostvariti. Bukvalno, ovde ne ruši ništa vaš, da kažem, stabilnost vašeg životnog toka, vašeg života i tako dalje. Jer sve što se dogodi, vi ćete ili ublažiti, preduprediti, pronaći rešenje, snaći se jako dobro, možda čak i bolje od očekivanog. Kažem, jedno poverenje u dobar tok dešavanje ovde. Bukvalno imate veliki izbor neki između vas, možete da birate. I gde ćete ulagati energiju i u šta ćete verovati i vrata mnogih mogućnosti su vam bukvalno otvorena. Ne trebate znači trošiti energiju na loš način, investirati zato što ova energija, znači pogotovo sa ovom kartom sedmica pehara, nekad znači da investiramo u nešto što ne donosi rezultat, znači, ali za sad nemamo bolju ideju, pa radimo, eto, investiramo u to, iako ćemo od toga odustati kasnije. Mislim, mi sad možda ni ne znamo da ćemo od ovoga da odustanemo mi sami, zato što će da nam se pruži nešto još bolje. Ali za sad, što se kaže, kad nemamo bolju ideju, radimo na onoj koju imamo. Tako da, eto. Pogledajte naravno video i za vaš znak, poznak, eventualno mesec, ukoliko znate, da biste ovako dobili neku možda dodatnu informaciju i vidjeli neku širu sliku dešavanja u narednim danima. Hvala što ste odgledali video, želim vam puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.